U toku je opsežna akcija prikupljanja sredstava za lečenje Stefana Subotića koji boluje od limfoblastične leukemije i početkom decembra mora izvršiti transplantaciju koštane srži kako bi ostao živ. Zbog epidemioloških mera, organizovanje manifestacija je redukovano, pa je slanje SMS-a 360 na 3030 jedini način za pomoć. Tim povodom iz Flensburga, gde je Stefan na lečenju, javnosti se obratila njegova majka. Dobar dan svim, ja sam Vera, majka Subotić Stefana. Znate svi jako dobro kroz šta prolazimo i sa kakvom se opasnom bolešću Stefan bori. Ostalo nam je jako, jako malo vremena za mnogo novca koji je neophodan kako bi se Stefanu obavila transplantacija koštane srži i kako bi na kraju uspeo da pobedi ovu tešku bolest. Mislim da ni za jednu majku na ovom svetu ne postoji ništa gore osim toga kada je nemoćna i ne može da pomogne svom detetu da živi i da bude srećan. Zato vas molim, pošaljite poruku 360 na 3030. Ostali ste nam samo vi, dobri ljudi koji možete učiniti čudo i koji možete doprineti tome da se Stefan izleči i da bude dobro. Hvala vam od srca za sve što ste do sada učinili za nas, ali sada nam trebate više nego ikad. Sada nam je pomoć najpotrebnija. Hvala vam na svemu.